A o predstavi Razumihin show koje je nešto sasvim novo, sasvim drugačije, nešto inovativno na našim prostorima, govorit će Aleksandar Lazić, glumac. Dobar dan, Aleksandri, dobrodošli u emisiju za Beograd. Poštovanje, bolje vas našao. Pa, široka tema ovako, ali možda će biti bolje da pored pozorišnog govorim i fenomenološki o celom problemu. Komad je zapravo inspirisan Zločinom i kaznom Fjodora Mihajlovića Dostojevskog u adaptaciji Ivana Cerovića i ovogodišnjeg dobitnika Sterijine nagrade za dramski tekst Božidara Kneževića. I oni su tu jednu večitu temu oko toga šta je zapravo motiv zločina i motiv nad čoveka stavili u jednu prizmu potpune današnjice Dobro. u kome se reditelj pita, ja ovo sve iznosim naravno kao je li glumac tog komada, možda neće reditelj podržati čitavu eksplikaciju, šalu na stranu, u kojoj se zapravo pitaju da li bi danas Dostojevski pisao o tome kao šta bi bio predmet izvršne radnje, da li je sekira, ili je televizija koja se bavi zločinom kao spektaklom, kao mediji koji danas o nekakvim ubistvima pišu na prvim stranama, koji glorifikuju smrt, načine ubistva, detaljišu sa raznim serijalima koji se bave tim stvarima. Tako da od te početne ideje kako tretirati danas samu temu zločina su došli na jednu izvrsnu ideju da postave čitavu tu stvar kao jednu emisiju u kojoj je to u tim okolnostima najgledanija, kao jedan spektakl u kome se pojavljuju narodne pevačice ili pevačice popularne muzike, u kojoj 2,5 miliona ljudi glasa na određene teme u toj emisiji koja se zove Razumihin show. Dobro. Dovodimo u studio Porfirija Petrovića i Rodiona Romanovića Raskolnikova da razgovaraju o tome šta je zapravo tema tog zločina. Brutalno su ubijene dve babe prethodne nedelje u tom velikom gradu i sad ta cela priča počinje od toga sa dva stanovišta, jednog policijskog koji pokušava da dovede sve to u jedno moralno pitanje i ovog mladog jeli studenta prava i blogera anarhistu u ovom komadu Raskolnikova koji zapravo opravdava ubistvo ukoliko je ono svrsishodno i ukoliko ono služi da pospeši čovečanstvo. U čitavom komadu mi smo kroz igru inkorporirali i publiku, dakle publika se ponaša, celu stvar posmatramo kao događaj u TV studiju, Dobro. gde pitamo publiku koja je došla u pozorište na predstavu šta oni misle. Da li bi oni ubili ukoliko bi se pronašao lek za rak ili ukoliko bi time, ne znam, pospešili čovečanstvo. Tako da cela ta ideja, evo sad raste, mi u decembru, ako sve bude kako treba, u Narodnom pozorištu na sceni Raša Plavović imamo premijeru i nadamo se da će publici kroz taj neki savremeni kontekst i pristup biti jasnije na koji način da se sa tom temom negde i mi svi sami lično izborimo, da vidimo šta to mislimo o temi zločina i šta mislimo o ubistvu i zašto je sve to tako danas spektakularno i važno i zašto su naslovne stranice pune toga i zašto ljude uopšte fascinira smrt. Tako da, ali evo, nadamo se da će to biti progutljivo i da će svima biti vrlo Dobro zabavno. da je predstava malo i za avanturiste, obzirom na to da postoje oni koji vole da gledaju, ali nešto ne vole da iznose svoj stav javno, je li tako? Pa sad ćemo vidjeti. Ja mislim da ljudi, inače, ja ne znam, glumci su inače jako stidljivi ljudi, pa onda to ne percipiraju na pravi način. Ali nekako publika i sam voajerizam posmatranja, mnoge ljude, ne kažem sve, ali sigurno jedan dobar deo ljudi dolazi i možda jedva čeka da bude uključen. Možda jedva čeka da kaže šta on misli. Možda će stvarno neko da kaže lični stav o ubistvu. Možda će reći ukoliko se skine ovaj i ovaj. Dobro, ali koliko to može da utiče na sam tok Pa ne predstave? može puno, zato što mi ipak na kraju svih krajeva ostavljamo integralni taj deo između Porfirija i Rodiona u kome ipak treba da prizna i da iznese svoju patnju, da primi svoj krst i da ode svojim putem, pošto u okviru samog tog TV spektakla imamo nekakve flashbackove u kome se pojavljuju prave scene iz romana, identične onako po strukturi, gde vidimo Sonju i Raskolnikova u njihovom jadu i u tom nekom traganju za životnim izlazom. Ona kroz čitav svoj mučni život dolazi do Lazarevog vaskrsenja, koji je između ostalog jedna od zanimljivijih punktova u samoj predstavi. Pa samim tim nekako je, bez obzira na nekako kako sve izgleda kao iznošenje teorija, vrlo je lično. I ljudi će vrlo lično doživjeti to, a usput će im biti zabavno. Nije preterano ozbiljno, nego je sama tako postavka
temeljita da možemo svi dobro da se zamislimo. No, pa dobro, ja bih rekla odlična ideja. Pa mi se isto nadamo, oduševljeni smo, jer u sred same predstave imamo živi prenos, imamo sve ove priče koje televizija s sobom nosi od marketinga, SMS glasanja, pavljivanja pevačica i tako dalje. Sve je vrlo onako šareno, pristupačno i mislim da će da može da posluži kao jedan dobar instrument, što i pozorište inače i trebalo da bude za jedan dobar instrument za razmišljanje ili promišljanje oko toga gde smo, ko smo, šta smo, šta se to dešava danas. Dobro, to je predstava i za one koji vole to, a i za one koji ne vole. Da, koji možda ne bi došli, sad kad bi neko rekao postavljamo klasično Dostojevskog, pa možda neki ljudi ne bi došli, ali ovo bi došli zato što je forma takva da može da se pogleda. Da. Dobro, ja vam želim da sve to bude onako kako ste zamislili i da... Da, evo, gradimo, nadamo se brzo razrešenje. Vidimo se na premijer. Naravno, hvala puno na pozivu. Hvala i vama.